čekaj. A, Ajde, pevaj. a petak je večer, 7 večer. Pa pevaj, nemoj da recituješ. Ej, slušaj, hoćeš ti 50 dinara A ček da se setim. Ajde igre malo, sad ćemo. A samo sam da igram. Ajde igre. S ruke malo. A, da, ovaka. Ajde sad pevaj nešto. Na soj tekila, limu na sol kila. Još nešto. Ček. Bio sam pijanac, a nisam celu pesmu. A koliko znaš? A, bio sam pijanac. Dobro. Ajde igre. A koje sad ide posle? A ne znam, ti bolje znaš. Na se setim. Znači mi daš ti jok? A, hoće mi bude ladno. Ej, je. A možda ću ima ovdje, ne znam koliko je. Koliko imaš pa? Što već sitno. Koliko? A imaš papir, ne? Ima. Ti dam 100 dinara. A što dinar? I kupiš suđuka. A šta je to suđuk? Da se liže. A, da, to je. A ovdje koliko ima? Ajde, Ovdje? stavimo malo pa jedno. A, ka? Voliš da ližeš? A, volim. Upoznao sam neku emu. Ej, si mu li dao? A, mnogo lepa. A, jesam. Gdje si mu li dao? A, jo, poljubila me ovdje u obraz. Ti šta se rede? A, lepo mi je. I ja sam nju poljubila.